Kao što ovih dana radimo, sumiramo ovu 2016. godinu. Ovog jutra iz ugla narodnog poslanika Srpske radikalne stranke u Republičkom parlamentu gošće jutarnjeg programa je gospođa Mirjana Stanković, Miroslava Stanković, Đuričić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i svim našim dragim gledalcima. Jesenje zasedanje Republičkog parlamenta je završeno, usvojeno je dosta zakona, dosta rada je za vama, pa eto možda da ocenimo ovu 2016. godinu. Pa da, jeste. Kako je počelo zasedanje, prvih nekoliko meseci je zaista bila pauza, nismo radili ništa, a onda je negde od oktobra meseca to zaista krenulo onako intenzivno i sve je bilo po hitnom postupku. Ono što se dešavalo poslednjih dana, eto to mogu da kažem, to je da smo mi 24 sata pre početka načelne rasprave dobili dnevni red sa 27 predloga zakona različitih potpuno i zaista bilo nemoguće da kažem da se adekvatno spremimo po svim tačkama. Naravno, mi srpski radikali smo uvek spremni na raspravu i konstruktivnu zaista raspravu, ali prosto smo bili u nemogućnosti ne samo mi, nego svi poslanici opozicije da se adekvatno spremimo za to. I mi smo ostali i čitavu noć raspravljali smo o amandmanima koje je pratio zasedanje, mogo je da vidi da od utorka od 10 ujutru do srede do 9 ujutru je bila neprestana rasprava po tim amandmanima i mi smo jedna od retkih poslaničkih grupa, odnosno stranaka koja je zaista ispratila sve to onako kako i treba. Možemo da zaključimo da su sve to neki predlozi zakona, u stvari odlaganje nekih rokova, što pokazuje da ova vlada nije radila kako treba, znači da nisu ispunjeni neki rokovi koji je ranije usvojili neki drugi saziv i sada se ti rokovi pomeraju da li za godinu, da li za dve, što pokazuje znači koliko oni nisu radili kako treba. Eto, to je nešto i još ono što je interesantno, to je da je zasedanje završeno u sredu kako bi se izbeglo postavljanje poslaničkih pitanja svakog poslednjeg četvrtka u mesecu kada dolazi premijer i ministri gde im poslanici postavljaju pitanja. Eto, to je i ovog meseca izbegnuto i ja mogu da kažem od kada je počelo zasedanje ovog saziva samo su jednom ispoštovali to po poslovniku kako treba poslednjeg četvrtka u mesecu da dođe vlada da im poslanici postavljaju pitanja. Miroslava, vi ste u Republičkom parlamentu narodni poslanik iz Smederevske Palanke. O Smederevskoj Palanci se dosta govori u parlamentu. Pa šta možete da prokomentarišete možda malo to? Pa govori se dosta pre svega o problemu našeg vodovoda i mi smo kao poslanička grupa i moj kolega Miljan Damjanović koji je ovde gostovao pokrenuli to pitanje problema vodovoda, zaista smatrajući da je to jedan od primarnih problema nas samih i svih naših sugrađana. I ja sam kao narodni poslanik odlazila u opštinu tražeći pismen, fotokopiju dokumentacije, sve dokumentacije vezane za vodovod i za te projekte, međutim dobila sam odgovor da apsolutno u opštini ne postoji ni jedan jedini projekat vezan za vodovodnu infrastrukturu naše opštine, što znači da se niko nije bavio tim problemom. Kad kažem niko, mislim i na sve one prethodne lokalne vlasti i na ovu sadašnju vlast. Tada je predsednik opštine bio doskorašnji gospodin Petar Milić. Ne znam da li će se sada promeniti situacija posle ovih promena, ali ono što mogu da kažem da sam ja bila zapanjena, zaista nisam imala tu informaciju i taj podatak. Ja sam htjela da prikupim fotokopije te projektne dokumentacije i da preko određenih odbora i ministarstava i ja kao narodni poslanik ispred građana Smederevske Palanke pokrenem taj problem. Dobila sam u to vreme odgovor, to je bilo pre možda nekih mesec i po dana, da oni imaju obećanje vlade da će dobiti novac da se to uradi, ali da projekat prvo mora da se uradi. Ja ću i dalje posmatrati šta se po tom pitanju dešava i naravno biti na usluzi naših građana, jer sam pre svega zbog toga
tamo u Republičkom parlamentu. Vi ćete pratiti rad lokalnog parlamenta, evo došlo je i do promjena nedavno na čelu opštinske vlasti. Da li ste imali kontakte sa novim rukovodstvom? Nažalost nisam stigla jer sam zaista ovih dana svakog dana u Republičkom parlamentu, ali evo juče sam se čula sa novoizabranim predsjednikom opštine i dogovorili smo se da danas u 10, znači nakon ovog gostovanja na vašoj televiziji, ja idem na razgovor sa novim predsjednikom, gospodinom Pintorovićem, i imam na umu da izložim sve one lokalne probleme koje su građani dolazeći, kao što znate, ja sam možda jedini, ne možda, nego jedini poslanik iz Smederevske Palanke koji je otvorio svoja vrata građanima Smederevske Palanke. Svake druge subote u prostorijama Srpske radikalne stranke oni zakazuju svoj dolazak i ja sam tamo od 9 do 14 časova svake druge subote i nakupila se tih lokalnih problema. A koji su to zapravo lokalni problemi koji muče naše građani? I pretpostavljam da ima i onih koji se tiču lokala, ali i onih koji jednostavno možete vi da izložite kao narodni poslanik u Republičkom parlamentu. Da, evo sad ću vam reći, što se tiče lokalnih problema zaista su različiti, svakog neka, da kažem, svoja muka muči, tu ima i pojedinačnih problema, recimo da neko čeka na otpremninu po 2 ili 3 godine, još uvek ljudi nisu to naplatili, eto dolaze recimo sa tim problemom, dolaze sa problemom recimo relacija lokalnih autobusa lastinih, konkretno ako neko ide u Vodice, zašto ide preko Baničine, ili ako neko ide u Ratare, zašto mora da ide preko Kusatka, i to građanima smeta zato što oni tu gube dosta vremena. Znači da vidimo da li takve stvari možemo da rešimo, to su možda neki sitni problemi, ali za svakog od njih pojedinačno to im je zaista problem, čim su došli da razgovaraju i da pokušamo da rešimo te probleme. Ima tu i raznih problema vezanih za neke katastarske odluke, tako, za to je uknjižavanje i to što je sada aktuelno. Ono što se tiče republičkih problema, evo ja mogu konkretno da kažem da mi se obratio jedan gospodin koji drži pogrebnu uslugu u našem gradu i skoro je bio na dnevnom redu baš i zakon o komunalnim uslugama, gde sam ja u načelu pričala jedno 7-8 minuta, baš izlažući taj problem. Znači, nije to samo problem njega pojedinačno, to je generalno problem čitavog tog udruženja privrednika koji se bave tom delatnošću. I ministarka Zorana Mihajlović, koja je nadležna u stvari za tu oblast, čula je, jel te, kakvi problemi zaista, znači, tište ljude na terenu, jer jedno je kada oni pišu zakon, ne znam koliko je to realno sa stvarnim životom, tako da, eto, i to sam pokušala na taj način da bar sam dobila odgovor, da problem je u stvari bio kakvi će se uslovi za držanje tih komunalnih radnji kroz taj novi zakon provući, pa se oni plaše da, ne znam, moraju imati 3 vozila, 4 zaposlenih, što zaista moram priznati da u Palanci gde imate 10 ili više tih pogrebnih usluga je prosto nepotrebno da svaka radnja ima po 3 vozila i to su veliki troškovi. Na što smo dobili odgovor da će to biti regulisano nekim podzakonskim aktima i da niko od njih, eto, neće morati da zatvori svoju radnju i tako, ali ja ću naravno i dalje posmatrati šta se po tom pitanju dešava i pokušavaću da koliko god mogu, ja kažem, ja nikome ne mogu da obećam da ću da rešim problem. Da li ste nešto možda rešili, kratko je vreme kada ste počeli da primate građane, da li ste nešto uspeli, bar koliko toliko, da se započne rešavanje problema? Pa eto to konkretno što je bilo, eto dobili smo taj odgovor. Što se tiče lokalnih, ja moram da kažem da sam ja kasno počela jer sam čekala odgovor lokalnih čelnika da tražeći kancelariju u opštini. Mislim da građani već znaju da ja tu kancelariju nisam dobila, ja sam pokušavala negde u junu, julu mesecu da stupim u kontakt sa bivšim predsjednikom opštine, on nije imao vremena da me primi. 1. avgusta sam odnela i pismeni zahtev za dodelu poslaničke kancelarije u zgradi opštine, nisam nikada dobila odgovor na to, na moj pismeni zahtev. E onda sam rešila da, ali tek 26. novembra je bio prvi prijem građana u prostorijama Srpske radikalne stranke, znači, evo da kažem, mesec dana,
to su 3 subote, ja sam imala obaveze u Republičkom parlamentu, kažem koliko danas kad imam slobodan dan ja ću već otići do predsednika opštine i pokušati da što je god u našoj moći da uradimo i učinimo za građane. Evo, rekli ste da ćete i dalje osluškivati probleme građana i da ćete i dalje svake druge subote primati građane i u narednoj 2017. godini. Naravno. Sad čim prođu ovi praznici, ponovo će to zaživeti i ja opet kažem da se niko ne ustručava, da slobodno mogu da dođu da izlože svoje probleme, ja ću im biti na usluzi koliko je to god u mojoj moći. Miroslava, evo, idu nam praznici, pa možda i jedna čestitka, jedna poruka građanima Palanačke opštine. Da, pa svim našim dragim gledalcima koji prate televiziju Sjenice, ja želim sve najlepše u ovoj kalendarskoj 2017. godini, ali s obzirom da ja dolazim iz Srpske radikalne stranke koja pre svega poštuje veru i tradiciju, ja građanima na prvom mestu hoću da čestitam predstojeći Božić i naravno Srpsku, odnosno pravoslavnu Novu godinu, sa željom da imaju puno zdravlja, sreće, ljubavi, malo boljeg standarda koji nam je pre svega potreban i da podsjetim da je 2017. godina kada ćemo birati predsjednika Republike Srbije. Ja imam jednu poruku da glasaju za najboljeg, a to je Vojislav Šešelj, koji je dosledan, inteligentan, pametan i na svom primjeru dokazao kako se žrtvuje za svoj narod.